Od čega zavisi u kom vremenskom okviru ćeš sprovoditi trgovanja? To pre svega zavisi od tvog slobodnog vremena, jer što je niži vremenski okvir trgovanja, ako je to, na primer, 15 minuta, 5 minuta ili još manje, sve više treba posvetiti vremena tim trgovanjima. Naime, za traženje potencijalnih trgovačkih prilika, za sprovođenje samih trgovanja treba sedeti dosta za računarom. Sa druge strane, ako ti sprovodiš trgovanja na višim vremenskim okvirima, kao što su recimo dnevni ili nedeljni, ta aktivnost će ti oduzimati veoma malo vremena, čak možda nećeš morati na dnevnom nivou uopšte ni da sedneš za računar. Prema tome, glavni kriterijum pri donošenju odluke na kom grafikonu, odnosno vremenskom okviru trguješ, je tvoje vreme kojim raspolažeš i koje možeš posvetiti ovoj aktivnosti.